Televizija Pink je u saradnji sa regionalnom televizijom organizovala izbor za najbolje komičare u ovom delu Srbije. O interesovanju i talentu članovi žirija govorili su u našem jutarnjem programu. Kažu da su oduševljeni mladim ljudima u ovom kraju koji pokazuju ljubav prema stand-up komediji. Dobrih ideja nikad dosta i ono čemu televizija Pink teži u poslednje vreme jeste pravljanje sobstvenih formata, a dosta se kupovalo tih nekih stranih licenci i dosta se toga prilagođavalo prethodnih godina na našem medijskom nebu i mislim da je vreme da napravimo neke svoje televizijske brendove. Toga dugo nije bilo i eto, krenulo se sa Pinkovim zvezdama i zvezdicama, a evo, ovo je još nešto što ćemo mi moći da ponudimo kao neki naš televizijski brend ili neki format u budućnosti i možda nekom stranom tržištu. Čini mi se da je stand-up komedija u poslednje vreme onako baš postala popularna i da je dosta mladih talentovanih za glumu zainteresovano za stand-up. Pa jeste, ono, ljudi gledaju preko interneta ovo i ono što... talentovanih ima, da. I zadovoljstvo mi je što smo došli ovde, ovaj region pokrili, bilo je raj iz Pljevalja i ne znam odakle. Odličnih ljudi, odličnih, vrlo talentovanih. Klinac jedan iz Kosovske Mitrovice je došao tu, odličan dečko. On ima koliko, 10-11 godina, sjajan momak. I ta je ovdje jedna garnitura ljudi koji je odlični, i muško i žensko. Bilo je par dibova, vrlo talentovanih djevojčica. I zadovoljstvo mi je, znao sam, nisam ni sumnjao uopšte da će ovaj region iznjedriti par dobrih ljudi i siguran sam da dobar je bio odziv i da na kraju kraja to od nas ne odlučuje, da ne bi nas ko zove poslije, što smo tu ni, to ti ja nisam šega, da nas ne bi ganjao to i maltretirao nas. Naravno, produkcija odlučuje o tome i mi smo tu plus minus i nekako u principu da vidimo šta je dokle i kako. Ja uvijek govorim, dajem nekakve instrukcije,